Ovako, čast mi je da vam predstavim počasnog člana Rotary kluba, inače Piroćanca, Nikolu Madića, koji je ovde sa nama. Imali smo sada jednu, da kažem, akciju dodele kolica, jedna električna i jedna obična dečaku koji boluje od spine bifide i devojka, čini mi se, boluje od cerebralne paralize koju smo uručili, električna kolica i hodalicu koje su preko potrebne, je li tako? Da. E tako, ja znači želim da se zahvalim predstavniku Rotary kluba koji podržava kako našu organizaciju, tako i celu uslugu. Hvala vam puno i na saradnji i na podršci.